Donedavno se govorilo o mutacijama korone koje su stvorile britanski, brazilski i južnoafrički soj. Sad je otkriven i indijski soj i to sa dvostrukom mutacijom. On je stigao u Evropu. Koliko je blizu Srbiji i mogu li postojeće vakcine da mu se odupru? To pitamo doktorku Mariju Gnjatović sa Instituta za primjenu nuklearne energije. Ona je naša naredna gošća. Dobro jutro, dobrodošli. Stalna gošća našeg programa. Dobro jutro. Marija, da li je otkriven neki slučaj indijskog soja kod nas? Kod nas još uvijek nema da se konstantno rade praćenje, iako je važno da prosto sagledamo situaciju. Za sada je kod nas dominantan, kao što se zna, britanski soj. I on jeste u neku ruku doveo do toga da se veći broj ljudi oboli i da se veći broj ljudi nađe u bolnicama. Svakako vakcine jesu efikasne za britanski soj. Šta će biti sa indijskim sojem? Postoje strahovi da će ovaj soj lakše izbjegavati imunski odgovor stvoren kako u prirodnoj infekciji, tako i nakon vakcinacije, jer postoji više izmena na S proteinu, odnosno tom ključnom proteinu na kome jesu bazirane vakcine. Zabrinjava podatak da je broj reinfekcija u predelima Indije, gde je ovaj soj dominantan, mnogo češći i mnogo veći nego za ranije sojeve, slične situacije i u Brazilu sa tim brazilskim sojem. Znači, što se više bude menjao taj S protein, veće su šanse da postojeće zaštite ne budu dovoljno efikasne. Da, samo sam htjela da pitam, jesu li ove mutacije očekivane? Je li ovo nešto što iznenađuje struku? Nama deluje da sada to zaista već uzima maha i da uliva strah konstantno. Evo kažu, indijski mutant jači od vakcine, to pišu novosti. Dobro, to još uvek ne znamo. To još uvek ne znamo. Nema publikovanih radova na temu uticaja stvorenih antitih neutrališućih antitela na ovaj soj. To se ispituje, potrebno da se ispita i u laboratoriji, kao i da se ispita situacija na terenu. Jeste, zabrinjava taj veliki broj, očigledno da ovaj soj izaziva, odnosno ova varijanta virusa izaziva brže širenje, da se lakše prenosi, a postoje razlozi za brigu jer su i kliničke slike teže. Sad, kakva će situacija biti sa vakcinama? Vidjet ćemo, sve ove vakcine će štititi u nekoj meri. E, to je bilo pitanje, da ne bude sa nam džabe vakcine. Ne nude 100% efikasnosti, ali neki procenat efikasnosti svakako će ostati jer antitela se stvaraju prema različitim tim segmentima i S proteina ili čitavog virusa kada je kineska vakcina u pitanju, tako da neki nivo zaštite će pružati, pa se nadamo bar od razvoja težih oblika bolesti. Vi radite istraživanje od početka same vakcinacije, pratite koja vakcina sad je, da kažemo, pokazala najefikasnijom do sada. Imamo, pišu nam konstantno naši gledalci da su i revakcinisani, a da su opet zaraženi koronom u nešto blažem obliku, ali dešava se i to je ono što zapravo buni sve naše gledalce. Vakcine ne štite od toga. Nijedna od ovih vakcina ne može da zaštiti 100% toga da se infekcija dobije. U kontakt sa virusom dolazimo, sprečavanje tog kontakta sa virusom je zapravo poštovanje svih epidemioloških mera. Vakcine štite od toga da se razvije teži oblik bolesti. I sve ove vakcine u velikoj meri štite upravo od toga, od hospitalizacije, od potrebe za hospitalizacijom i teže kliničke slike. Ove vakcine se razlikuju po tehnologiji. Imamo vakcine moderne tehnologije i Sinopharm vakcinu kao jednu klasičnu vakcinu. Logično je da postoje razlike ne samo u efikasnosti, već i u brzini delovanja. Te kada govorimo o savremenim vakcinama, Sputnik V, Pfizer, AstraZeneca, one jako brzo stvaraju tu prvu zaštitu. Sinopharm vakcina nešto kasnije, ali u svakom slučaju zaštita je prisutna i kod jednih i kod drugih. Nešto viši nivo zaštite kod vakcina savremene tehnologije, ali to ne umanjuje značaj primene i Sinopharm vakcine, jer ona kolektivno jako puno znači. Pojedincu naravno znači, pa imali smo sada već toliko slučajeva da se desi infekcija, ali da ona, zahvaljujući upravo vakcini, bude jako blaga čak i kod starijih osoba i kod osoba sa hroničnim bolestima, gde i tekako moglo da se zakomplikuje. Da, dobijamo dosta pitanja na Instagramu i samo hoću da pozovem gledalce Marijana Tabaković ili Filip Čukanović, to su Instagram nalozi, pišite nam, postavit ćemo neko od vaših pitanja. Neka od pitanja koje smo već dobili, postoje li podaci kod nas kojom vakcinom su se oni koji su se ponovo zarazili, a posle vakcinisanja bili vakcinisani?
Kojom vakcinom, izvinite... Kojom vakcinom kod nas su ljudi... Dakle, ako su se jednom vakcinisali, ako sam dobro razumeo pitanje, jednom smo se vakcinisali, posle toga smo dobili koronu. Od koje vakcine se ponovo stvara virus? Da li postoje precizni neki podaci? Nisam baš razumela pitanje od koje se vakcine stvara ponovo virus. Da. U svakom slučaju... Da. Ovaj, dakle, ako smo bili ako... vakcinisani pa dobili koronu posle toga ponovo, od koje vakcine smo najviše dobili koronu kasno? A od koje vakcine smo najviše dobili koronu? To je, evo... Ako je to pitanje, yes. Pa najveći razumeli broj prijavljenih slučajeva... Gledateljku s trećeg puta. Ovaj, najveći broj prijavljenih slučajeva infekcije nakon vakcinacije desilo se nakon primene Sinopharm vakcine. Ali to je u korelaciji sa brojem osoba koje su Sinopharm primjeli u Srbije. To definitivno dominantna vakcina. Najmanje slučajeva infekcije nakon vakcinacije prijavljeno za Sputnik V vakcinu, ali je najmanji broj primio Sputnik V vakcinu. Koji je to procenat? U kom procentu? Za sada se ne znaju, prate se ti podaci, ali su više rano da znamo detaljne podatke o tome kakva je situacija nakon koje vakcine. U svakom slučaju poruka treba da bude da sve vakcine pružaju i kolektivnu i ličnu zaštitu u velikoj meri. Kada govorimo o kineskoj vakcini, imamo slučaj da se antitela nisu pojavile i tako posle revakcine. 2,5 meseca je prošlo kada je urađen test. Koja je poruka za, a takvih je slučajeva baš dosta. Takvih je slučajeva, da li čekaju, da li da se ponovo, kako je... Takvih je slučajeva dosta, ali u starijoj populaciji. Mlađa populacija stvara jako dobar odgovor na Sinopharm vakcinu i kada smo testirali radne organizacije, znači preko 90% vakcinisanih Sinopharm vakcinom u populaciji od 20 do 65 godina odreaguje stvaranjem antitela. Znači to je vrlo slično kao i kada su u pitanju druge vakcine. Recimo, evo da pomenem da je Pfizer u toj grupi ljudi izazvao stvaranje antitela kod oko 95%, Sputnik V kod oko 92-93%, Sinopharm 90%. Znači, to je sve vrlo blizu. Što se tiče starije populacije, tu je primećen taj malo slabiji odgovor, taj humoralni, odnosno antitelni odgovor kod starijih osoba, pretežno kod starijih muškaraca. Šta to znači? Ne znači da ako antitela nema, da nema zaštite. Svakako je bolje kada su antitela prisutna i nude viši nivo zaštite i veća je šansa da neko ko ima antitela ne razvije simptome bolesti. Ali ukoliko se desi kontakt sa virusom i ukoliko se desi infekcija, svakako je prisutan ćelijski odgovor, to smo takođe imali prilike da vidimo, da kada se desi kontakt sa virusom, desi infekcija, da antitela naglo porastu i da se te vrednosti odu i na oko 100-150 jedinica u inepovim ELISA jedinicama, odnosno potvrdo su da je ćelijski odgovor prisutan. Znači, u slučaju da nema antitela, to je sad ono što mi možemo da vidimo na osnovu praćenja ljudi, u slučaju da nema antitela, veća je šansa da do infekcije dođe, znači potrebno da se poštuju, da se jako poštuju sve epidemiološke mere. Ukoliko se infekcija desi, ogromna je šansa da će infekcija proći dobro, odnosno da će B ćelije, odnosno B limfociti, jako brzo da sintetišu ta neophodna antitela i da će doći do poboljšanja kliničke slike, odnosno do sprečavanja razvoja teže. Znate šta primećuje jedan gledalac? Kaže, gde se izgubio običan grip? Da li se izgubio ili mi nekako ne izveštavamo dovoljno o njemu? Mada i moj utisak je, ne znam, Marijana, da li si saglasna, pa, da stvarno ove zime u programu nismo pričali gotovo uopšte o njemu. Poštuju se epidemiološke mere, jako se puno vodi računa i to je sprečilo da se... A nije korona zamenila grip? Nije korona zamenila, samo prosto više vodimo računa o higijeni, držimo distancu i to je dovoljno da se spreči širenje sezonskog gripa. Jasno, da. Da, naučnici tvrde da bi proizvođači vakcina trebalo da pojačaju vakcina, odnosno da bi trebalo davati jače doze zbog tih sledećih mutacija, vidimo da ih ima u najavi dosta. Ili možda treću dozu, da. Da li je to moguće uopšte? Da, neće nama pomoći jača vakcina za neke izmene. Potrebno su, mnogo više bi značile, revakcine koje su bazirane na proteinima koje odgovaraju tim novim sojevima. Tako da ne jača doza, nego dodatna doza. Da se vakcinišemo ponovo dva puta, ili tako? Dodatna doza će verovatno biti potrebna za Sinopharm vakcinu. Šta to znači dodatna doza? Evo sada recimo, ako se neko revakcinisao, koliko će vremena
proći da dođe do te treće doze? Čini se evo ovako da će imunitet nakon primjene ovih savremenih vakcina, opet Sputnik V, Sinopharm, AstraZeneca, trajati minimum godinu dana. Iako su po prvim informacijama proizvođači predviđali da će imunitet trajati 6 meseci, sada je jasno da će to ipak biti duže. Stvaraju se dobre vrednosti antitela, stabilne vrednosti antitela, tako da su naša zapažanja da će to biti minimum godinu dana. Isto su sada iste su informacije od proizvođača dobijene. Što se tiče Sinopharm vakcine, malo slabi taj humoralni odgovor iz razloga što je to klasičan koncept vakcine, malo jedna blaža vakcina, da tako najjednostavnije objasnim, tako da će verovatno revakcina biti potrebna za jedno 6 do 8 meseci. E sada, naravno, i za vakcine savremene tehnologije, ukoliko bude nastao neki dominantan virus, koji, odnosno dominanta varijanta virusa koja izbegava odgovor, bit će neophodno da se revakcine prilagode tim novim sojevima i da se na taj način pojača odgovor. Vi kao stručnjak, da li savjetujete sve one koji su revakcinisani da proveravaju antitela, da li treba time da se opterećuju? Možda sad ovo pregrubo zvuči, ali eto, kada se desi da nema antitela, zaista se to prihvati kao nešto što je strašno. Informacija da imamo antitela jeste potvrda da smo odreagovali na vakcinu. I prosto možemo, taj podatak je važan i kliničarima ukoliko se desi infekcija, prosto da znamo šta da očekujemo. Ukoliko antitela nema, nema mesta panici, jer antitela nisu jedina koje učestvuju u odbrani organizma. Ono što često nas ljudi pitaju pozivom na telefon, pa jeste da šta da rade ukoliko antitela nema, kako da se prijave za treću dozu. U ovom trenutku nije moguće prijaviti se za treću dozu vakcine, čekaju se još uvek, praktično se završi treća faza ispitivanja za treću dozu. Ukoliko je Sinopharm u pitanju, nije moguće prijaviti se ni za vakcine drugih proizvođača, prosto nemamo dokaze da je bezbedno u tako kratkom roku da se kombinuje. Tako je, ako se vakcina, revakcina prima za godinu dana, svakako da će biti moguće i kombinacije vakcina, jer prosto je dosta vremena, ali za sada i u ovom trenutku ostaje da se pazimo i da čekamo prosto dalje instrukcije, ta neka opšta. I kad smo kod toga, samo ono što smo zamoljeni da pročitamo, da pozovemo gledalce, hala 11 Beogradskog sajma danas do 20 sati bez ikakvog zakazivanja, možete posle posla da svratite i da se vakcinišete. Dakle, hala 11 do 20 sati bez zakazivanja i sve je potpuno besplatno. Hvala, Marija. Hvala vama.